Pre svega, dobro jutro svima i hvala svima na velikoj podršci. E, danas ću da uradim jedan zanimljiv video o svih ovih 6 dana kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Hoću da vam otkrijem tačno kako sam koji dan prošao i posle klipa ću takođe u toku dana ovo sve što pričam da objavim na Insta pričama. Te etikete, da vidite da je sve 100% istina. Znači, sve je transparentno kod mene. Ovo inače neću uvek raditi, ali ja to ću čisto da pokažem kako sam prošao, da li sam u minusu, da li sam u plusu, i ako jesam koliko. Tačno ću sve da izračunam sad. Ja sam ovde sebi zapisao svesku, već sam screenshotova sve etikete, tako da, eto, podržite klip lajkom i da vidite kako sam ja prošao. Krećemo od prvog dana. Znači, prvi dan sam uložio 15.000 dinara. Odigrao sam jedan tiket za 12.500 i jedan tiket za 2.500. Znači, ja uglavnom igram 2 do 3 tiketa dnevno. Odigram tako neki jači tiket za 100 evra, 15.000, 20.000, zavisi kako mi dođe. A čuvam neke pare za live. Nekad u live uložim 2.000, nekad 3, nekad 5, nekad 10. Kako osetim da, kako osetim treba i kad vidim da li ima šanse dobijem. Znači, taj prvi dan, taj tiket 12.500 sam pukao, a također sam pukao ovaj tiket za 2.500. Znači, prvi dan sam bio u minusu 15.000. Poslije vidjeti, naravno, te etikete. Prvi dan me najviše znači uništila Hrvatska, da nije dala go, to mi je ono bilo neverovatno. I ne mogu sad ovako izgledati da se tačno setim koja je još utakmica, ali nisam se proslavio prvi dan. Sad idemo na drugi dan. Drugi dan je bio dosta dobar. Odigrao sam 3 tiketa. Doduše, odigrao sam 2 tiketa, ali sam s nekim sitnim parama što sam imao na računu takođe branio jedan tiket. Stavio sam 15.000 na taj glavni i dobio sam 41.400. Onda sam stavio još 1.500 u live-u i dobio sam još 12.550 dinara. Takođe sam stavio neki 1.808 dinara što sam imao na računu da odbranim taj glavni tiket. I to sam naravno pao, što je i dobro da sam pao. Tako da, znači ulog je bio 15, 16.5 i ovih 18.300, da kažem, znači ulog je bio 18.300, dobitak je bio, znači 41.12, to je 53 i ovih 400 i 500, znači kažem oko 54, kada se to sve sabere i oduzme, 50 minus 10, 40 i vam 8, 300. Dobro, ajde sad da ne dajem, u stvari bolje da ja to izračunam na kraju sve pa ćemo imati. Znači, drugi dan sam bio u finom plusu. Drugi dan sam bio u plusu oko, da kažem, oko 36.000. Ovako sad izglave ne mogu sad tačno u dinar da izračunam. Idemo da na treći dan. Treći dan sam odigrao 3 tiketa, sva 3 sam dobio. Glavni je bio za 15.000, dobio sam 31.242 dinara. Na jednu live-u sam stavio 1.000, dobio sam 7.130 i još na jedan mali live-u sam stavio 500 dinara i dobio sam 3.040 dinara. Znači, treći dan mi je bio, drugi i treći dan su mi bili ubedljivo najbolji. Tu sam već bio jako finom plusu. Onda idemo na četvrti dan. Tu se nisam proslavio, na glavni tiket sam stavio 15.000, pukao sam, stavio sam jedan tiket, 5.370 dinara, taj sam također promašio, ali sam eto dobio jednu live-u na 5.000, dobio sam 10.500, znači taj dan sam bio u finom minusu, četvrti dan. Odemo na peti dan, taj dan sam planirao da pravim pauzu, ali na kraju sam ipak nešto odigrao, stavio sam 10.450 dinara na glavni tiket, koji sam pao na Španiju, ali sam odao na poluvremenu u live-u, stavio još 10.000 dinara i dobio sam 31.000 dinara. Tako sam na kraju taj dan završio u plusu oko 10.000. I dolazimo do posljednjeg dana, šestog dana, koji je bio juče. Uložio sam na glavni tiket 15.000, dobitak mi je bio 44.000 i uložio sam na poluvremenu u live-u još 4.000, mi je dobitak bio oko 20.000. Ovaj četvrti dan, i prvi dan, tu mi nije bilo žao što sam pao, stvarno, koju god variaciju sam probao, manje više bi pukao, jer je bilo baš dosta iznenađenja. Ali jedini dan kog mi je žao je ovaj šesti dan,
Jer tu da sam napravio pare, bio bi baš u ogromnom plusu sve ukupno. Ali, završio sam na kraju juče u minusu 19.000. Da je Danska dala u live, u Vešengo, imao sam više od 2.5, vidjeti, znači sve etikete, imao sam više od 2.5, tu bi dobio 20.000, znači go me delio, a na ovom glavnom handicap na Dance, samo sam isto na to pao, me delio od 44.000. Ja sam ovdje napravio računicu sad već, znači ja sam uložio kroz ovih 6 dana oko 100.000 dinara. To je sad 34 dinara gore dolje, znači 100.000 dinara sam uložio, dobio sam 136.862 dinara. Znači, sve u svemu, da sad tu ne cepidlačimo, da kažemo 36.000 dinara plusa, ukupno 15 tiketa odigranih. Svaki od ovih 15 tiketa ću staviti redom, po danima, na moje story na Instagramu. Koga god zanima, može da vidi. E sad, znači, plus je 36.000, što je nekih, da kažemo, 36%. Baš sam teo otprilike da uložim 100.000 dinara kao da to bude budžet, pošto dosta ovih tipsterskih grupa stave kao i onda kao bude u plusu smo kao mesečnom 20% kao. Evo, znači mi smo u plusu za 6 dana već 36%. Ove bi sve etikete, na primjer, ne bi ja slao možda na VIP grupi tačno sve etikete, ali bi sve imali predloge za ove live-ove i za etikete kada bude VIP grupa slao bi na toj Telegram grupi. Znači, lupom svako mene da ste u grupi već bi bili u plusu, da kažemo 36%. Također, da juče Danska nije izdala. To me najviše boli od svih ovih 6 dana. Nisam mogao da verujem da ne mogu sam Rino pobede, tri razlike. Znači, to evo, ja dajem glavu da bude još 10 utakmica svaki put da ih odvale. Znači, ono je prosto nemoguće juče bilo. Nisu jednostavno teli, nisu se trudili, pogledao sam posle utakmicu. Znači, ne mogu da mu opišem. Znači, nisu nešto ni napadali, imali su par šuteva, bukvalno. Ono je stvarno strašno bilo. Da su Danci juče ispoštovali. Znači, ja bi dobio juče 44, vamo 20, to je 64, dodamo novo, znači mi bi bili u plusu, da, mislim, šta je bilo, kada je bilo, a da je Danska juče, znači dobio bi oba ova etiketa, i onda bi zarada bila ne 136, nego 200.000, i to bi bio plus od 100.000, što se lagano moglo desiti, znači plus bi bio 100.000, i mi bi u plusu za 6 dana bili 100%. Tako da, eto, to je to, ljudi. Teo sam samo sumiram utiske. Mi smo, eto, pobjedili juče. To mi je najviše drago. Žrtvovao bih ja sve ove pare da mi samo prođemo na to evropsko. Tako da, eto, sve transparentno, kao i uvijek, sve 100% iskreno. I da ne bi bilo laži, ne bi bilo prevara. Kažete, sad si ti ovo izmislio, bla, bla, bla. Ja, kao što sam i obećao, stavit ću sve ove etikete redom, screenshotovaću i stavit ću po Insta pričama. Znači, da sve vidite tačno kako je bilo i da sami onda isto možete da izračunate da li sam u plusu ili ne. To je to, ljudi. Sad pravimo 2-3 dana pauze, nema ništa, pa onda opet krećemo tamo od petka, subote i bliže se stavi grupa. Uskoro ću postaviti neku anketu koliko imam zainteresovanih i onda ćemo vidjeti dalje šta i kako. Sve najbolje, pa svima u nekom sljedećeg klipa. Pozdrav!